Amerika zalupila vrata Đokoviću do 11. maja. To je prvi naslov koji su u mediji već objavili juče, ali evo, definitivna potvrda ove informacije stigla je pre nekoliko trenutaka. Politikina nagrada Puriši Đorđeviću. Na kraju leta Svetska zdravstvena organizacija ukida pandemiju Sloboda i jednakost, misija i u 21. veku. Ko je Luke Black? Ove i druge teme iz današnje štampe komentariše Milan Nikolić, novinar Insider televizije. Dobro jutro, hvala vam što govorite. Hvala vam na pozivu. Za Probudi se. I hajde da se osvrnemo na vikend za nama. Dakle, glavna tema i u tradicionalnim medijima, ali i u onim društvenim mrežama je svakako izbor za pesmu Eurovizije i pobjeda Luke Blacka, jel sam dobro rekla? Da. Dakle, mislite zasluženo, ne? Kako vam se dopada pobednička pesma? Interesantna je jako. Ja nemam naročitog sluha za tu vrstu muzike, ne razumem je baš najbolje. Je li to generacijski problem? Pa ja verujem da jeste. Verujem da jeste, ali je njegov nastup bio dosta, dosta zanimljiv. Vidi se da se on dečko potrudio. Nije bio moj favorit, ali mi je drago da je prepoznat trud pre svega i talenat. Da, evo čućemo malo kako zvuči ta pesma pa da nastavimo za one možda koji su propustili. On ima jak scenski nastup, vidi se to dosta toga osmišljeno, baš... Samo mi se spava. Na šta mislite da se osvrnu i referisu, na koje zlo u kojem živimo? Globalno, lokalno? To samo on zna, ali mi je drago da postoji, on je mlad čovek, neke kasne 20, možda 30 godina koliko ima. I drago mi je što uopšte razmišlja na taj način i što u jednu popularnu pesmu, jedan popularni zvuk, on uspeva da ubaci neku vrstu društveno angažovane misli. To je za svaku pohvalu, jer samo mi se spava. Šta to znači? To znači ono neku vrstu povlačenja od sveta koji postaje sve gori. On to na neki način u pesmi i kaže. Tako da imamo jednu poruku koja nije uopšte u neskladu sa stvarnošću u kojem živimo. E sada, prošle godine u ovo vreme svi smo mahali rukama i svi smo ušima imali Konstraktin. Jer Konstrakta je bila potpuno autentična pojava i od scenskog svi elementi su bili nešto novo. I pesma je bila zavodljiva što se tiče melodije. I tekst je bio provokativan. Svi su se pitali, strani mediji su se pitali šta znači, koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle i njen nastup sa rukama. Znači, svi elementi jednog nastupa su bili zanimljivi. Ali pre svega melodija je bila ta koja te uvlači, ti krećeš to biti zdrava, da ponavljaš kao hipnotisan. To ovde nemamo, ali imamo jedan novi trend, a to je da umetnici, mladi pre svega, pokušavaju da progovore o svom društvu, kao što je to Konstrakta. Konstraktina pesma je vrlo višeslojna što se tiče značenja. Tako da, to je uvek dobar put. Da, verovatno ćemo tek nivoe ove pesme otkrivati do odlaska u Liverpool. Međutim, hajde sad da se osvrnemo generalno na te tri večeri koje nam je RTS priredio, pogotovo na ovo finalno veče. Čemu smo svedočili? Šta smo imali prilike da vidimo? Svedočili smo trijumfu progresivne misli. To je moj finalni utisak, pre svega zbog poruke glumca koji se našao u ulozi voditelja Milana Marića, koji je ne samo pozvao na ljubav i toleranciju u nekom opštem smislu, što često rade i oni kojima nije do ljubavi i tolerancije, pa tako u nekom generalnom smislu, naravno svi smo mi za to. Znači, on nije govorio kao misica, on je govorio kao jedan zreo intelektualac koji je svestan svog vremena i on je bukvalno pomenuo targetirane i ugrožene društvene grupe u svom glavu. On je to rekao, da. Prve večeri, hajde podsjetit ćemo se šta je to Marić rekao na toj prvoj polufinalnoj večeri, pa ćemo onda nastaviti da razgovaramo. Da, to je dakle izrečeno prve večeri, a onda će mnogi reći sve ono što smo videli i što je usledilo finalne. Ali pazite, moramo još samo malo. Ovo je trijumf za jednu konzervativnu sredinu i za jedan javni servis koji vrlo često ne izlazi, ne targetira, ne obrađuje dobro sva osetljiva društvena pitanja. Pazite, on je pomenuo ženu i decu. Pomenuje starce. Mi živimo u vremenu ageizma. Prezira prema starosti, mržnja prema starosti. Pomenuje etničke grupe, pomenuje LGBT populaciju.
Znači, bukvalno Milan Marić ovim svojim govorom, osim što je on antipod Bikoviću, koji je zvezda ruske kinematografije, konzervativac i ostalo, on ne da postaje samo heroj, što je on i bio heroj naše, te neke građanske Srbije. On zaista sa javnog servisa, sa tog centralnog mesta u noći, kada to gledam najviše moguće gledalaca što može, šalje ključnu poruku koja neće svima lepo da legne, jer mi znamo u kakvom društvu živimo. I to je vrlo bitan moment. I onda sve što prati se naslanja na to. Ali ovo je neko morao da kaže. Ovakve izjave u masama nikada nisu popularne. Zato što se u ovoj sredini neguje otpor prema različitosti, pa i otvorena mržnja. Mi znamo šta se desilo samo pre 7-8 dana u parku Malješ. Milan Marić je sigurno preuzeo ideju odijuma sada na sebe, što se sudi ovo da izgovori. Time je njegov gest još značajni. A je li posle onda usledila u stvari reakcija ovih mladih, takozvane Z generacije, koji kažu da praktično su oni dobri sami sa sobom i da oni prkose u stvari svim tim koji dele te neke tradicionalne, koji neguju te tradicionalne razmišljenje. Ma ne neguju oni ništa, nego oni nisu sposobni da se pomere iz jedne pozicije apsolutne zatucanosti. I ja suviše rano da biram reči, vi ste vešti u tome, to radite, ali za svaku vrstu promene je potreban rad na sebi, pa i za otvaranje očiju i prihvatanje drugosti. A oni su veoma hrabri. Oni su generacija koja apsolutno ne razmišlja o tome kako ih drugi vide. Koliko god da su neke pređašnje generacije, generacija X koja je moja, vodila računa o tome kako će ili da li će ili neće biti prihvaćena i prema tome, nažalost, modelovala svoje ponašanje i, nažalost, gubila jako puno vremena na gluposti umjesto da sluša sebe i sledi svoj put. Njih to apsolutno ne zanima. Oni znaju šta žele i oni su spremni da, ukoliko im neko stavi, pokaže prstom na njih, da odgovore podjednako snažno. A gde ste to videli, dakle, u činjenici? To se vidi u scenskim nastupima. To se vidi u njihovom ponašanju pred kamerom. Da ne skrivaju svoju seksualnu orijentaciju. Ja ne znam, da se ne ogrešimo, mi ne znamo ko se od njih izjasnio, ko nije, ali definitivno neki jesu, ali da prosto, vi imate jednog momak u rukavicama, štras, šljokice, sad ne znam koji su to materijali, sedi sa svojim roditeljima tu i nastupa na toj sceni. Znači, kako da vam kažem, to je apsolutno podvik svoje vrste, nova vrsta prihvatanja na koju mi nismo navikli. Imali ste Džipsija, koji ste vidjeli kako je izgledao, koji je pripadnik i romske manjine, ali je u isto vreme i pripadnik LGBT populacije vrlo otvoren. Da, jel su to razlozi zašto je on figurirao kao favorit? Pogotovo na društvenim mrežama prigrlili su ga. Vaši kamermani se sjajno zabavljaju. On je figurirao kao favorit. Twitter ga je gurao, pre svega jedan deo Twittera, i to baš taj koji je manjinski. Zato što je, ja ne znam, jako mlad dečko. I u zlatnom, tom šljokičastom modelu, kao pripadnik romske manjine, izađe i uradi na sceni to što uradi. To je stvarno vredna pažnja. I Twitter je pravio taj hajp. Pravio je taj hajp oko Džipsija i baš zbog toga, baš zbog tog hajpa oko Džipsija se i desilo da on dobije preko 9000 glasova koji su ga izbacili, ja mislim, u prvih pet u finalnom plasmanu. Jer žiri, zvanični žiri, RTS-a, žiri koji je bio izabran, nije Džipsiju dao bog zna kakve poene. To su bili oni sitni poeni 1, 2, 3. I on je nešto u drugom delu tabele i onda se dešava tornado glasova publike koji njega
baca na vrh. Da, i evo dakle, Gypsy kaže, to današnji blic prenosi, ponašaju se prema nama kao da smo životinje. Zejna, koja je sve osvojila numerom rumba, kaže da je dobila pretnje i negativne komentare na račun toga što je Romkinja. Onda Gypsy kaže, Zejnu razumem, postoji čudna stvar, ponašaju se prema nama kao da smo neke životinje, ne dobija se na nekoj bitnosti, uplašeni smo i mi za neke stvari, imamo potrebu da kažemo ljudima da je sve ovo zabavno, ali neke teme moraju da se provuku. Ovo je najlepši odraz nas, rekao je Gypsy. Da. On je imao problema nešto i sa, evo ga, on je imao problema i sa svojim timom, nisu ih sve pustili unutra. Njegov dečko nikada nije bio intervjuisan u tom green roomu i ostalo, što takođe nije okej. A Zejna je na Twitteru sve objasnila, jedna devojka koja je vrlo otvoreno govorila o tome šta je preživljavala u osnovnoj školi, šta je se dešavalo, da je morala da menja ustanovu koja je išla u školsku ustanovu, s kojim stravičnim rečenicama se sudarala čitav život i kako je, ona ima tu jako dobru poentu, kako posle, ja parafraziram sada, nisam sad na pamet naučio, gde ona kaže kako posle svega toga ostati normalan. I ne samo kako, znate, kad ste manjina, nije pitanje samo kako posle svega toga ostati normalan, nego je pitanje kako posle svega toga biti kreativan i baviti se onima čime želite se baviti. Da, e, pa upravo o tome govori... I oni izlaze na veliku scenu i bave se i predstavljaju sebe. Vrlo važna komponenta je da posle svega preživljenog, evo u Zeninom slučaju, verovatno je tako bilo i u Gypsyjevom, posle svega toga oni se sebe ne stide. Da, da. I ne da se ne stide, nego nekako s ponosom u stvari. S ponosom u stvari nose svoje poreklo. Ono što takođe pobednik u svim svojim intervjuima, to jest govori, da je on praktično pre ove Eurovizije, ovo je bio poslednji neki trzaj njegov, da li će uopšte nastaviti da se bavi muzikom, jer to neprihvatanje koje je sada već jednodecenijsko u svojoj sredini zna da bu, a uspeh negde tamo, govori se o toj njegovoj uspešnoj turneji u Kini, u tome da je prihvaćen na Dalekom istoku, dakle, to je ono nešto što ga obeshrabruje. Kako objašnjavate to da eto, trebalo je da prođe 10 godina da mi prepoznamo nešto ovog mladog, talentovanog mladića iz Čačka? Ovde su svi procesi gde treba nešto da se promeni, nekakav način razmišljanja, su procese dugog trajanja. Ja ne poznajem njegovu muziku dovoljno dobro. Da li mogu da kažem da li je muzika kriva, da li je on dovoljno agresivno promovisao svoju muziku i ostalo, ili je nešto drugo razlog. Ja znam za njega dosta dugo. Moguće da mu je falila prava pesma da i ovde, jer i ovde muzički ukus se sporo menja. Sad je došla ta nova skroz generacija i potpuno sve ovo staro promenila. Ali nikad nije kasno. Pa koliko je Konstrakta čekala uspeh? Pazite, koliko ona ima godina u odnosu na njega i doživjela ga je u svetskim razmerama. Da. I ono što malo pre ste spomenuli i Gizem, to je jedna od stvari koju je napomenuo Milan Marić. Međutim, mnogi će da kažu, kad gledate to finalno veče, vi na sceni, na delu imate i Gizem, odnosno pripadnike samo jedne generacije. Možda 2-3 predstavnika nešto starih, možda frajle i to je to. I koje su i loše prošle i što se tiče glasova. Bilo je, bila je Tijena Dapčević koja nije prošla dalje. U polufinalnim, govorimo o finalnim večeri. Ali nisu uhvatili konekciju sa trenutkom. Prvi ja bi trebalo, ja sam protiv ageizma svakako i trudim se u svakom trenutku da objasnim zbog čega je to loše, ali ne mislim da su oni diskvalifikovani zbog svojih godina, nego zbog toga što nisu imali dobre pesme. Ja mislim da oni nisu jednostavno prepoznali Euroviziju. U ostalo imate Mariju Šerifović koja je eurovizijska pobednica koja komentariše tradicionalno na svom Twitteru svake godine. I ona je pomenula dve osobe da su za pobedu, to su bili Luk i to je bila Zejna. Nije pomenula ni jednog starije kolegu. Očigledno da frajle sa tom svojom muzikom nisu pogodile ukus, nisu pogodile koncepciju i to je to. Da, Jelena Karleuša se takođe, kao što kažete, tradicionalno oglasila. Ona kaže Stefan Zdravković je drugoplasirani sa 18 bodova, odnosno Princ od Vranje, da ima potencijal za svetsku, da bude svetska zvezda. On je dobio najviše od glasova od publike.
I neobičan je, zaista, moćno izgleda na sceni. Taj orijentalni zvuk ovde uvek prolazi, tako da nije isključeno da će napraviti nekakvu karijeru. Da. Hajde da se osvrnemo na to šta su rekli komšije. Dakle, dosta je bilo reči o hrvatskom predstavniku. E pa evo, upravo iz Hrvatske stižu komentari na račun našeg eurovizijskog, to jest neurovizijskog, ali ovog beovizijskog, nije više ni beovizija, ovog pesme za Euroviziju. Pesme za Euroviziju, pobednik. Zadnji sudionici s kojima hrvatska Mama Šč nastupa u prvoj polufinalnoj večeri Eurosonga 9. svibnja u Liverpoolu odabrali su svoje pjesme. Sinoć je to učinila i Srbija koja šalje Luku Ivanovića. Rođen u Čačku, živi u Londonu, a zašto je velika konkurencija Letu 3? Maja Oštroflis. Ovo je zapravo jedan cijelokupni eurovizijski nastup i pjesma onak dosta drugačija, autentična. Nekako imam osjećaj da ove godine na Eurosongu svi idu nekom u tom smjeru. Da, autentično, autentično, ono što sigurno, dakle to ono što smo nekako i mi zaključili. Jeste, drugačije je dobar nastup. Da, e, hajde sad se vratimo na onaj Jeeza. Malo pre, dakle, na sceni nije bilo srednje generacije. To je sada pitanje da li se i publika promenila, da li su publika mladi. Ali samo za trenutak da stanemo. Hajde da vidimo šta se dešava sa jako popularnim muzičarkama srednje generacije. Pa između kojim, na primjer? Pa svim. Evo, pomenula si ovu posljednju komentatorku koja se uvijek uglašava. Nijedna od njih, one koje se usuđuju da izađu sa novim pesmama, propadnu, a ima one koje se ne usuđuju da izađu uopšte. Jednostavno, težak je neki trenutak. Uopšte ne mogu da pogode ukus te nove generacije koja je došla. Nijedna pevačica srednje generacije, ako govorimo o najpopularnijim tim zvezdama... A mislite da je njihova ciljna grupa uvek zarobljena u tim nekim godinama od 20... Jel mislite da... Ne, ali mislim, uvek mladi donos prave hajp. Neću sad ja da pomognem da pesma postane hit. Mladi, kao što smo mi to 90-ih birali, ko će nam se svijeti od tih novih grupa koje su se pojavili, ih nećemo slušati uopšte, ali pevačice srednje generacije su u ozbiljnom problemu zbog toga što se to što one rade ne dopada mladima, jer je došao taj trap, taj novi talas koji je promenio sve. One ili izdaju albume, singlove koji propadaju, ili ćute. I odlažu i najavljuju. Tako da nije lako. Ili se desi kao Lepa Brena koja sada pravi saradnju sa Senidom i imaju, organizuju koncert. Je li to pametno razumevanje? Da, da. To su retkosti kad su kad neko uživa status legende. To je pametno razumevanje zato što treba razumeti sobstveni trenutak i sobstveno mesto. Niko nije, pa čekajte, mi imamo ove godine će početi turneja 4 dekade Madonine karijere. Tu ti je priča o ejdžizmu u svojoj supstanci najčistija moguća. Pričao je Jeezmu, to koliko se njoj smeju, šta je rade širom sveta, jer se vidi da ona ne može da se pomiri sa tim da stari. I da to jako teško podnosi. Ali to je Madonna, dajte pokažite malo poštovanja. O, ipak, 4 dekade njene karijere, to je sve rasprodato. To su hale i hale i hale i hale. Ali retke su te legende koje uživaju, to je status koje mogu da budu jače i od smene ukusa i od ejdžizma. Iako je Madonin poslednji album Madame X, pa i onaj prethodni prilagođen novim standardima muzičkim. Rebel Heart, oba su propala. Da, ali su prilagođena. Dakle, nije, to je sada pitanje... Pokušala je da se prilagode, ali je propala su. To je pitanje sada da li te mega zvezde treba da se prilagode. Dakle, da li oni imaju publiku koja će i dalje da nastavi da ih neguje i da neguje taj njihov autentični stil ili moraju također da se prilagode sa tim trepom i sa nečim što je novo. Kad neko traje decenijama, sigurno je da ne može da traje uvek istim tempom. Da li da se prilagode ili da neguje svoje, mora da radi neprestano. Ne može uvek istu foru da ponavlja. Ja mislim da je to pitanje do celokupne ličnosti izvođača i harizme i njegovog odnosa prema poslu, ali mora uvek da se ima neka vrsta konekcije sa vremenom. Da. E sada, dakle, s jedne strane su bili komentari na sceni su samo mladi, a onda nema starih, a onda oni koji bi hteli da uzvrate na društvenim mrežama takvim komentarima bi govorili pa da, ali pogledajte ko sedi u žiriju. U žiriju su sedeli Saša Lokner, Lena Kovačević,
Nevena Božović, Cobi, da, čekajte, negde sam i našla, znači uglavnom starije, mislim srednje generacije, mešovito, da. Mešovito, ali uglavnom su svi konzervativni. To nije problem godište. A na osnovu čega tvrdite da su konzervativni? Pa Cobi i Nevena Božović su mladi ljudi. Ali kako Cobi konzervativni? Pa njegovo glasanje je to pokazalo. On je najviše bodova dao ovoj devojci sa jednom pesmom koja ima lep tekst, ali ništa tu više od tog teksta nema. To ova devojka koja... Nađi koju je Kristina Kovač radila tekst. To je lepa jedna pesma, ali pesma koja je apsolutnom raskoraku sa vremenom i sa globalnim muzičkim ukusom. Je li to globalni muzički ukus ili evrovizijski? I to je sada pitanje. Dakle, Evrovizija uvek traži kombinaciju nekog modernog stila i performansa i ekstravagancije. Ne, od uvek, ali u poslednjih, ajde kažem, poslednjih 10 godina izrazi, to možda i 20, Evrovizija traži performans. Evrovizija traži da se ostaje jak utisak i za to nije često dovoljan samo moćan vokal i dobra pesma. Traži, zaista traži. A opet se često i desi, vi imate Švedsku prošle godine, da neko izađe, da baš nema ništa na sceni, neke sitne detalje i da glasom i melodijom jezik muzike je ogroman. Ogroman uticaj ima. Da. E pa hvala mnogo što ste ovog jutra govorili. Ja se nadam da sam bio od pomoći. Da, jeste. Dakle, svakako smo morali ovaj vikend, bez obzira što je dosta bilo priče od prve polufinalne večeri, ali morali smo ovaj vikend i ovaj ponedeljak da zaokružimo, dakle, ovom analizom.